Urbana vila s bazenom u prirodi i tu vilu je ostavila nama. Dobro, možda ovo nije ono kaj smo očekivali. Ja sam Rafael. Sve dijelimo na tri jednaka dijela, a Rafaela bude tu letela. Onda bi ju primio za vrate ovake. I onda bi ja došao i onda bi ju spasio. Pa koga bi ti spasio, brati? Pa sad rekao li nikad niš? Sve to treba biti smiren. Teško se se, brati. Teže je bilo kaj razabrati je. Ja strašno tugujem. Zagažiš, ha? Svi za jednoga! Evo, budemo to još malo vežbali.